Nije čest slučaj da državni funkcioneri i predstavnici javnih preduzeća podnose krivične prijave protiv novinara, pogotovo kada se novinaru na teret stavlja širenje panike zbog iznošenja javnih podataka. Direktor javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacije iz Požarevca, Saša Valjarević, podneo je krivičnu prijavu protiv urednika informativnog programa Radija Bum 93 Uroša Uroševića zbog iznošenja podataka da je voda u Požarevcu bila neispravna i 2 nedelje pre zvanične potvrde nadležnih. Taj zaključak izveden je na osnovu merenja relevantne laboratorije Zavoda za javno zdravlje, odnosno prve analize koja institucijama nije bila dovoljna da zabrane distribuciju vode, ali je nesumnjivo pokazala povećan nivo nitrata. Mi smo i ranije imali problema sa pomenutim funkcionerom Socijalističke partije Srbije, jer je u više navrata pokušavao da na neki način utiče na uređivačku politiku Radija Bum 93, što obraćajući se meni lično, nekim drugim novinarima ili samom direktoru i glavnom i odgovornom uredniku. Zbog sumnje da bi suša mogla izazvati problem u vodosnabdevanju Požarevca, novinar Radija Bum 93 Uroš Urošević je 6. oktobra zatražio od Zavoda za javno zdravlje rezultate poslednjih analiza kvaliteta vode u ovom gradu. Dostavljeni su mu podaci o povećanoj koncentraciji nitrata na uzorku analiziranom 30. septembra, a usmeno mu je potvrđeno da su nova istraživanja na drugom uzorku sprovedena tog dana dala iste rezultate. Radio Bum 93 tada je objavio informaciju o neispravnosti vode, što su vlasti 13. oktobra i potvrdile. 2 nedelje kasnije, direktor Vodovoda nakon gostovanja na ovom radiju zapretio je Urošu Uroševiću podnošenjem krivične prijave. Direktor je bio kod nas. Bio je intervju koji je išao uživo na našem radiju. Razgovarali sa mojim koleginicom koji ima informativno-zabavni program na Radiju Bum 93. Narednog dana mi smo objavili taj intervju. U uvodu tog intervjua je stajala jedna rečenica da voda za piće u Požarevcu nije za piće skoro mesec dana. To je gotovo mesec dana. On je reagovao na tu rečenicu i rekao, ja to nisam rekao. Tim rečima je pozvao telefonom i rekao je, ja nisam rekao da je voda za piće neispravna gotovo mesec dana, rekao sam da je neispravna od 13. oktobra, kada je doneto rešenje, to je to i to. Znači, u toj rečenici konkretno stoji, voda je neispravna gotovo mesec dana, a zvanično je zabranjena njena distribucija za piće pripremanje hrane od 13. oktobra. Ja sam rekao, pa to nije tvoja rečenica. Kao, pa ko je to rekao? Kažem, ja sam rekao. Kako ti možeš da kažeš? Kažem, mogu da kažem. Kaže, ja ću tebi da podnesem krivičnu prijavu. Kažem, dobro, podnesi. I tu se završio razgovor. Po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva, novinar koji je izveštavajući u interesu javnosti o kvalitetu vode pre odluke gradske vlasti da je proglasi neispravnom, dao je iskaz u policiji zbog prijave za izazivanje panike i kršenja javnog reda i mira. Uroš Urošević ističe da su sve informacije koje je Bum 93 objavio dobijene od nadležne državne ustanove, odnosno Zavoda za javno zdravlje. Veliki je bio problem sa informisanjem građana o tim stvarima. Zavod na svojoj zvaničnoj web prezentaciji nije objavljivao te rezultate. Naručilac ispitivanja je Vodovod i kanalizacija. Oni na svom sajtu nisu imali te podatke. Te podatke nije objavljivao grad Požarevac na svom zvaničnom sajtu. Iako mi znamo da mnoge lokalne samouprave takve stvari objavljuju, a kad vi imate jedan dugogodišnji problem sa izvorištem u Požarevcu i uopšte sa kvalitetom vode, neka je moralna dužnost da i vi to objavite i da građani mogu da maltene iz dana u dan prate kakva je situacija, jer ipak je ovde reč o njihovom zdravlju. Komentar na ovu priču nismo uspeli da dobijemo od Saše Valjarevića, direktora Požarevačkog vodovoda, koji je podneo krivičnu prijavu protiv novinara Radija Bum 93. U telefonskom razgovoru prvo nam je rekao da je danas zauzet zbog obeležavanja godišnjice od početka NATO bombardovanja. Zatim je pristao na telefonsku izjavu, ali se na kraju predomislio uz obrazloženje da ne može da govori o postupku koji je u toku. Pokušali smo izjavu da dobijemo i na radnom mestu gospodina Valjarevića, ali su nam zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacije u Požarevcu rekli da je direktor na sastanku i da ostaje pri svom stavu da neće davati izjave za Insider.net.